Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice promovuju... 31. septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo... Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Rotary klub u Staroj Pazovi ove godine obeležava 10 godina od kako je osnovan i 10 godina funkcionisanja u ovom kraju. S tim u vezi naš gost je Petar Popov, sadašnji predsednik Staropazovačkog Rotary kluba. Dobrodošli, hvala što ste odvojili vreme da govorite za našu emisiju i odmah da vam postavim prvo pitanje. Naime, 10 godina u 2019. znači 2009. ste osnovani. Kako je sve počelo, ako se ne varam, vi ste od samog početka u ovom klubu? Pa ja bih prvo želeo da vam se zahvalim što ste me pozvali u ovu emisiju. Vrlo rado sam se odazvao i da pozdravim i poželim vašim gledalcima dobroveče. Bilo je to davno, pre 10 godina ili kao juče. To su trenuci okupljanja i ulaženja u potpuno nepoznate stvari što se mene lično tiče, gde sam bio uključen od prvog dana. Glavni inicijator za neka takva okupljanja i pokušaj da se i u Staroj Pazovi napravi jedan takav humanitarni klub je uradio Benka Miroslav, naš poznati reditelj i poznati umetnik iz Stare Pazove, jer je on jedan svoj vremenski period svoga rada proveo u Vršcu, gde je bio član takvog jednog Rotary kluba. Okupili smo se jedna inicijalna grupa ljudi u Vili Atina, to je restoran Atina, i tamo smo svakog ponedeljka, kao i danas u 8 sati, imali određene sastanke. Umeđu vremenu, preko nedelje, smo se sastajali ko je kad, šta, kako mogao i ko je imao neki određeni zadatak ili neko određeno pitanje da u nepoznatoj materiji pokuša da reši neke druge stvari. I u tom trenutku su nam se priključili Rotary klub Novi Sad, koji je već bio osnovan. Gospodin Jan Kižgec je naš kum i on je pokušao sa svojom ekipom ljudi da nama dočara kako to sve treba da se uradi i da nam objasni šta znači Rotary i šta znači Rotary International pod kojim smo mi postali osnovani. Vi u početku nemate svoje prostorije, skupljate se u jednom restoranu. Šta su vaše ideje i da li ste i vi imali predrasudu o tome šta ćemo mi sad tokom narednih godina raditi i da li će to uspeti u opštini Stara Pazova, a po svemu sudeći dobrim delom ste uspeli u tome? Pa dobro, nismo tada ni razmišljali o nekom prostoru, razmišljali smo više o tome šta treba da radimo. Tako, to je... Osnovni deo je humanosti bio od početka, ne samo verziran na tome da se to obavlja u lokalnoj sredini, nego i u međunarodnom planu i tako dalje, jer to je jedna ogromna organizacija koja postoji već 106 godina, a u Srbiji 90, ove godine smo slavili 90 godina, tako da posle Drugog svetskog rata je reosnovano nekoliko klubova. I znate kakve su ratni uslovi bili, neki klubovi su se u to vreme koji su postali pre Drugog svetskog rata ugasili, a pre 20-30 godina gospodin Brajer je pokušao sa svojim nekim ljudima da reosnuje takozvanu srpski deo i danas u Srbiji postoji 67 klubova i 27 klubova Rotaract. Kako je sredina reagovala kada ste osnovani? Da li mi je odmah bilo jasno čime ćete se vi baviti i na koji način možete da doprinesete razvoju lokalne zajednice? Pa sredina nije imala tako velikih nerazumevanja, nego nije poznavala materiju kao i mi što nismo poznavali. Nismo imali gde i mogućnosti kako da to njima objasnimo. Sa vašom kućom još uvijek nismo bili uspostavili kontakt. Tada još uvek nije toliko mnogo bio razvijen niti Facebook, niti društvene mreže koje se danas koriste, niti u pisanom nekom delu. Više smo se bazirali na to da napravimo jedan ozbiljan klub od ozbiljnih ljudi, da nam je trebalo dosta vremena. Mi smo jedno 3-4 godine proveli praveći kostur nekih ljudi, različitih zanimanja, godina, profesija i tako dalje, da bi napravili danas ovaj klub, da ste nam i vi ukazali čas da možemo da govorimo o nekim svojim akcijama. Ne može svako biti član Rotary kluba, ako se ne varam, je li tako? Pa ne može ono u bukvalnom smislu, naravno da ne može. Trebujete vi uspešan u svojoj profesiji,
nema veze čime se bavite. Malo pre sam rekao da mi imamo u našem klubu i poslasičara i profesora doktora na fakultetu koji predaju. Tako da nije merilo toga. Merilo je šta vi želite, šta mi želimo od vas. Merilo je da vi budete uspešni u svom poslu, da budete uspešni u svojoj porodici, da imate određene i moralne kvalitete i da imate određene stvari koje i porodične i tako dalje, da imate određene stvari da možete da jedan takav klub koji se bavi vrlo, vrlo opipljivim i osetljivim temama možete da reprezentujete i da danas kad izađete u sredini nemate nikakav problem zato što ste član nekog takvog kluba. Stara Pazova je negde specifično po tome što žive različite negde nacionalnosti, različite vere. Rotary klubu to ništa nije bitno, ni kakvu boju kože ima čovek, ni koje nacionalnosti, ni koje vere, ni odakle dolazi, prosto nije to uslov da bi se bilo, a opet ste specifični upravo po tome. Pa jeste, mi nemamo tih predrasuda, niti uopšte Rotary kao organizacija ima takvih predrasuda, uvek u svetu vi imate kvalitetnih ljudi bez obzira na to što ste govorili. Mi imamo različitih i profesija, što sam malo pre rekao, i nacionalnosti i nacionalnih manjina i svega. Kod nas od 22, boga mi, baš je nešto dobro izmešano. Upravo dobro ste to primetili. Rekli ste mi da vam je bilo potrebno 3 do 4 godine da prosto doprete do svakog građanina u opštini Stara Pazova, kako bi on znao kad čuje samo Rotary klub Stara Pazova šta vi možete i na koji način da uradite za lokalnu zajednicu. Kako je dalje teklo, odnosno da li se sećate prve uspešne akcije kada ste vi bili s jedne strane zadovoljni i bili uvereni da će svaka naredna biti još uspešniji jer su građani napokon shvatili čime se bavite i na koji način možete da pomognete? Prvu našu akciju smo iskoristili našeg čapter predsednika Miroslava Benku da jednu svoju pozorišnu predstavu odvoji ovde u našoj pozorišnoj sali i ta sredstva smo odmah opredelili koja smo prihodovali prodajem ulaznica i tako dalje. Možemo i o nekoj takvoj promociji razgovarati kako dolazimo do sredstava i ta sredstva smo opredelili za Dom zdravlja u Staroj Pazovi i već tada napravili iskorak prema zdravstvu. Nama je zdravstvo vrlo bitno. Mislim da je svim građanima bitno da li su i Stare Pazove ili bilo gde da žive, da je zdravstvo vrlo bitno i Rotary je i poznat po zdravstvu jer je dobio stolicu Ujedinjenih nacija zahvaljujući ogromnom jednom projektu koji se zasnivao na iskorenjenju dečije paralize. Sad kad ste već pomenuli, jedna od oblasti kojom se bavite jeste zdravstvo, to je negde i najbitnije, pored toga bavite se i školstvom i životnom sredinom. Ajde da negde kažemo, navedemo zapravo najvažnije akcije na koje ste posebno i vi ponosni i koji su dali rezultate i kada govorimo o zdravstvu i školstvu i o životnoj sredini. Rotary klub se ima lepo ime. Svake godine se rotira predsednik, svake godine se rotira guverner koji je distrikta 2483 koji danas okuplja 67 klubova ovde u Srbiji i Crnoj Gori. Mi smo zajedno i daje mogućnost da svake godine neko bude predsednik i svake godine neko obavlja neku funkciju u klubu. Znači da svake godine imate mogućnost da pokažete da ste spremni da aktivno delujete, jer kao predsednik se verovatno malo i više trudite nego kada ste član. Svako se naravno trudi, dobijajući takvu mogućnost, svako ima neke takve poglede da može nešto ima u svojoj glavi čim je tu, da može nešto da promeni. Ali mi smo zauzeli jedan stav malo drugačiji, jer ima određenih projekata gde vi učestvujete koje ne mogu se završiti za godinu dana. I doneli smo generalno 5 tačaka po kojima postupamo svaki predsednik koji postupa po tome. Međutim, ima i vanredne stvari, da li su to vanredne situacije kao što smo imali poplave pre par godina, gde smo se intenzivno uključili sa našim bratskim klubom Rotary klub Košice Klasik i Slovačke, s njima smo se pobratimili, mogu da obrazložim i zašto, u našoj opštini živi dobar deo Slovaka i to je dobra populacija stanovništva, naša opština i na našoj teritoriji je najstarija crkva Slovačka, čak nema starija ni u Slovačkoj, najstarija škola osnovna je ovde u Staroj Pazovi i mi smo sa njima uspostavili kontakt i oni su nam vrlo ovako
dragi i sa njima smo onda kad smo već radili sve i pobratimi ili što ovako nekako to ide u neku logičan sled. U neki logičan sled koji bi bio. A recite mi sad da što se tiče školstva i životne sredine, sećam se da ste sadili sadnice na putu, na putnom pravcu u Golubinci Stara Pazova. Što se tiče školstva, renovirali ste i učionice u školi u Krnješevcima i ne samo u Krnješevcima, nego u Vojki. Koje su to još neke bitne akcije kojih se rado sećate? Po nama su sve akcije drage, a počeo sam da pričam o našem bratskom klubu, Rotary klub Košice Klasik. U to vreme i jedno vreme je naš član bio i direktor osnovne škole Janko Havr. I onda smo zbog njegovih potreba u školi, a dolaskom Slovaka ovde iz Košica, oni su hteli da pogledaju kako to sve izgleda, nisu znali i tada smo prvi put radili neke projekte i vezane za osnovnu školu Janko Čmelik ovde u Staroj Pazovi, gde smo renovirali 5 učionica sa sredstvima našim ovde i sa sredstvima iz Slovačke, gde su čak se pomoću televizije koja je tamo to emitovala javljala i fizička lica koja su žela da pomognu i da doniraju određena sredstva, a ne samo klub kao začetnik svega toga i naš Rotary klub i Rotary klub. Mi smo sa njima ovde u Staroj Pazovi pre dosta godina potpisali jednu veliku povelju i mi se toga držimo i svake godine, 2 puta godišnje se sastajemo, oni kod nas, mi kod njih. Napravili smo jedan ICC komitet gde su nam oni nosioci i naše međunarodne saradnje koja mi jesmo globalni i moramo i taj deo da ispoštujemo i ako je svih nas ovde koji smo u Rotary klub Stara Pazova više intencija na lokalnom nivou, mi jesmo globalni, delujemo lokalno. Radili smo jedan veliki projekat zajedno sa njima gde je učestvovalo 17 klubova, te velike projekte mi zovemo Global Grantove. Radili smo jedan starački dom u Ukrajini gde su učestvovalo 17 klubova iz 7 zemalja, a krovni nosioci su bili klubovi iz Košica, naš klub bratski, i Rotary klub Skala Užgorod u Ukrajini. Delovali ste, odnosno imate dobru izuzetnu saradnju sa školom za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala, što znači da su vam i deca sa poteškoćama u razvoju izuzetno bitna kada govorimo o sprovođenju akcije i delovanju na lokalnu zajednicu. Mi smo sa Tanjom izuzetno lepu saradnju napravili i smatrali smo da do pre godinu, 2 dana naša sredina zaslužuje za takve osobe mnogo bolje i kvalitetnije uslove. Rotary klub nije u mogućnosti da reši sve probleme, ali bar je tu da pomogne u nekim situacijama ako deca idu na neki vikend, ako treba neki autobus, ako treba nešto da se pomogne. I svake godine kad imamo našu proslavu, mi to proslavljamo jednom godišnje naše osnivanje, u suštini kao neki rođendan, tako, onda pozivamo njih da svojim prisustvom i svojim radovima i svojih radionica naše škole i edukativnog tipa, u smislu da se deca obrazuju, da mogu da sami prave svoje određene proizvode u svojim radionicama, da oni to izlože i da možemo to da pokažemo da šta nas deca rade. Međutim, u zadnjih 2 godine je to neko iz naše države prepoznao rad ove škole i potrebe ove škole i ova škola je doživjela da dočeka da bude renovirana, da bude potpuno izgrađena, da se sa savremenim metodama pristupa deci koja imaju takve potrebe i koja u Staroj Pazovi ima i srednje i osnovno škole. Da, vi ćete krajem juna obeležiti 10 godina postojanja, naime to je redovna proslava, odnosno obeležavanje godišnjice, samim tim vi ćete predati dužnost predsednika, nećemo otkrivati sada kome, ali šta ste vi za ovih godinu dana uradili kao predsednik na čelu svih tih ljudi koji žele nešto da urade za lokalnu zajednicu, na što ste najponosniji i možemo li da očekujemo tokom naredne godine, znači neki dalji planovi, šta da očekujemo? Pa mi smo se držali tog 5-godišnjeg plana, pa iako je ta čast pripala i meni, među svim jednakima da ja budem predsednik ove godine 2018-2019. 28.6. ću ja predati svoju funkciju i
držali smo se isto nekih stvari, radili smo ekologiju, radili smo školstvo, radili smo zdravstvo. Te tri oblasti smo se držali i danas, tako da smo ponosan sam najviše zato što sam ja iz Vojke na jednu akciju koju smo relativno za mala sredstva uz pomoć i drugih humanitarnih organizacija, ovog puta uz pomoć Caritas Srbija, uradili jednu deponiju u Vojki koja je bila tako zapuštena, koja je bila, ona jeste predviđena za neke takve stvari. Sva ta naša mesta koja, gde mi živimo, imaju takve deponije, jer se iz tih deponija vadila zemlja i pravile su se cigla i ostalo. Pa je to tako ostalo i tu se svašta bacalo i jeste predviđeno to uvijek i da to treba bude deponija za građevinski otpad. Međutim, znate kako to sve ide, ako mi to kažemo da možemo stavljamo građevinski otpad, onda neko ne čuje da to treba i građevinski, pa se tu svašta odlagalo. I mi smo tamo jedno 5000 kvadratnih metara toga poravnali, zatrpali i pokušat ćemo u saradnji sa lokalnom samoupravom i da nastavimo taj deo kad budemo kompletno to pokrili, da dođe od gore jedna zelena površina, da se naspe humus i da se posadi drveće i tako dalje. To je nekim planom mesne zajednice i predviđeno da se tako radi. Radili smo dosta nekih stvari i oko školstva, donirali smo kompjutere na nivou Rotary distrikta, radili smo projekat sa Ministarstvom za obrazovanje i kulturu, gde smo potpisali sporazum sa njima da doniramo 500 računara za 50 gradova u 50 škola. Mi smo kao grad, ja se nadam da ćemo biti grad, naveli smo da smo grad tamo, dobili dva računara koje smo poklonili u osnovnoj školi Vera Miščević u Belegišu, jedan računar i jedan računar isturenom odelenju u Surduku. Jesmo mi renovirali i u Vojki dva odelenja u nekom ranijem periodu, jedno odelenje smo potpuno završili, međutim, posle nije bilo potrebe da njima to pomognemo. Vojačka škola danas vrlo lepo izgleda posle jedno, dve, tri godine upornog rada od ljudi koji su bili zaposleni tu i direktorke. Radili smo i dva odelenja u Krnjiševcima, što nam je čak još draže bilo, jer tamo smo imali i veliku pomoć stanovništva i građana, jer mi uvek težimo ka tome da nešto ako radimo, da mogu uvek ljudi da nam se priključe dobre volje. Niste u mogućnosti sve da platite. Neko može da dođe i da volontira kod nas. U stvari, svi mi volontiramo u ovom našem nekom postoju. Hvala što ste odvojili vreme, mi vam želimo puno sreće u daljem radu, pa najmanje još 10 godina da funkcionišete. Hvala i vama, nadam se da će to biti tako i želim vam puno zdravlja i uspeha u vašem radu. Strogo lokalno. U nastavku emisije govorimo o mladim rotarijancima u opštini Stara Pazova koji funkcionišu pod nazivom Rotary Act Club Stara Pazova i sa nama je predsednica ovog kluba Milica Jovičić. Negde kada Rotary klub u Staroj Pazovi obeležava 10 godina, mi dobijamo mladu snagu koja poručuje da ipak na mladima svet ostaje. Pa ajmo onda na početku da negde otkrijemo kako si i ti sama se uključila u celu ovu priču oko Rotary kluba, kako si pre svega čula za isti i šta kažu i drugi članovi kada govorimo o mladim rotarijancima. Dobro večer od mene, za vama i vašim gledalcima. Pa evo, tačno tako, jako sam srećna što posle 10 godina postojanja Rotarija u Staroj Pazovi dobijamo i Rotar Act. Naime, ja sam od pre, iz porodičnih razloga i poznavajući i našeg predsednika Peru, znala za akcije Rotarija i negde navijala da kažem da se pokrene i taj omladinski deo. Ove godine smo to i uspeli i neku inicijalnu grupu smo sakupili mladih ljudi, tako da sam jako srećna da smo uspeli da počnemo sa radom. Već smo i dva meseca postojimo da kažemo, dobili smo i zvanično od Rotary Internacionala potvrdu da smo osnovani, imamo naš broj u distriktu, tako da eto i zvanično postojimo, uspeli smo da prisustvujemo i skupštini 5-godišnjoj Rotary Akta, kao i da odradimo i prvu akciju u našoj zajednici, koje smo jako srećni i zadovoljni. Da, možda je ova godina jubileja baš pravo vreme da mladi započnu da sprovode i svoje ideje i pokažu da ipak uz malo sredstava, dobru volju, volontarizam je moguće malo promeniti
neke navike u radnoj sredini i životnoj. Reci mi samo kako postati član, ukoliko ja kao mlad čovjek želim da se uključim u tu priču, kako da uopšte, kome da se javim i kako da postanem član? Evo ovako, sad pošto je ovo inicijalna godina, mi postojimo tek 2 mjeseca, ovo je bila inicijalna grupa preporučena od strane našeg seniorskog kluba. A što se tiče dalje, jedan prvi uslov je da bude godište 18 do 30 godina, da negde budete motivisani da nešto promenite, da radite na sebi, da ste jedan mlad čovjek koji radi, pre svega radi na sebi i želi nešto da uradi za svoju zajednicu, da to budu neki motivi, da volite da se bavite humanitarnim radom. Tako da nas je sad neka grupa od 12 ljudi, 12 mladih ljudi koja trenutno radi, a svi koji budu hteli da se priključe u buduće, trebali bi da se upoznaju generalno sa radom Rotarija, da dođu na neki od naših sastanaka, da vide kako to funkcioniše i da vide da li prepoznaju sebe u tom i da li mi vidimo da oni mogu da se uklope u tu grupu, da su voljni da rade. Eto, tako, najviše volja i motivacija da pomognete u suštini najbitnija i naravno da radite na sebi. Mislim, ako radite na sebi, radit ćete i u zajednici. Pomenuli ste negde akcije koje ćete sprovoditi, odnosno cilj vam je, zbog toga i postojite, da pomognete lokalnoj zajednici. Prva u nizu je održana, naša se odnosila i kako ste se posle te prve akcije negde vi osjećali, da li ste još više potvrdili to da ste na pravom mestu u pravo vreme i da možete da pomognete lokalnoj zajednici? Prva akcija je došla jako brzo, to je bilo prošli vikend. Okrečili smo jednu od zgrada Doma zdravlja u Staroj Pazovi. Lično sam bila jako iznenađena kako je to lepo ispalo. Mi smo uz mala sredstva, zaista dobru volju i pomoć našeg Rotary kluba, kao i građevinskog stovarišta Pecnik i donaciju boja od njihove strane, uspjeli da okrečimo celu zgradu i zaista uklonimo neugledne grafite i zgrada je dobila neki novi sjaj i zaista to je tako malo dato, naša volonterska snaga, ta donacija građevinskog stovarišta Pecnik i naših seniora, tako da eto, to je pokazalo da uz malo volje, malo sredstava može se uraditi jedna lepa stvar za zajednicu i da zaista to sine i da ima neki uticaj, tako da eto, zahvaljujem se svima koji su učestvovali u toj akciji i pozivam sve ljude koji imaju volju, koji su prepoznali to, mogu da odu da vide, da vide šta smo uradili, da to zaista ima neki rezultat, tako da mogu da pozivam sve koji budu želi da se uključu u neke buduće akcije, mogu da nam se jave, rade volje ćemo se i odazvati da uradimo nešto zajedno sa nekim i da nam pomogu da nastavimo dalje, jer nama jeste neki od planova da sada kada je ova akcija prošla ovako lepo, nastavimo sa uklanjanjem tih neuglednih grafita, jer to je malo, a grad će nam sinuti, zašto da ne, da učinimo svima lepšim za život. Bar na oko. Da, ovo je možda prilika da apelujemo ne samo na mlade ljude da vam se priključe i pokažu volju da žele da pomognu lokalnoj zajednici, već i na te preduzetnike koji možda mogu da odvoje određeni deo sredstava ili u materijalu koji će negde samo vama poslužiti da akcija bude još uspešnije. Naravno, svaka donacija je dobra i mi se nadamo, znači ovo je bila donacija u materijalu koja nam je zaista značila, tako da svi koji osjećaju potrebu mogu da doniraju ono što mogu. Znači nije neko forsiranje, ono što mogu, što im odgovara, tako da mi to možemo da iskoristimo u neke svrhe da ulepšamo naš grad ili pomognemo nekome u našoj lokalnoj zajednici. I sami si pomenula da je negde nema ni 2 mjeseca kako ste osnovani. Da li ste imali priliku da razgovarate sa mladim rotarijancima iz drugih krajeva naše zemlje? Mi smo zaista osnovali u dobro vreme, u smislu pre naše 10-godišnjice našeg Rotarija i pre godišnje skupštine Rotarijakta. Bili smo u Kragujevcu 11. maja na PEC-u, to je godišnji sastanak Rotarijakta i tu smo zaista bili sa više od 50 delegata iz raznih krajeva Srbije i kao tu je čak i bio klub Podgorica, Rotarijakt Podgorica, tako da je bilo internacionalno. Imali su priliku svi predsjednici klubova koji su bili da se obrate, da kažu šta oni rade i nama je to jako značilo da vidimo kako oni funkcionišu, kako mladi uspevaju da nešto urade. Ove godine će se akcenat staviti na možda više servisne akcije, jer humanitarna akcija podržavamo naše seniore, a mi da radimo nešto poput ovoga što smo mi uradili prošli vikend, da uradimo tako neke stvari koje će pomoći životu u lokalnoj zajednici, doprineti uslovima, tako da na tome stavlja akcenat i akcenat je na toj skupštini stavljen u tome kako mladi rotarijanci, to je Rotarijakt, kasnije može da nekim svojim putem i radom Rotarijaktu pređe u seniorski klub, odnosno u Rotari. Na čemu opet mi smo potekli iz našeg Rotarija i tako da naš klub za sada nama daje veliku podršku i mi se nadamo da ćemo nastaviti takvu saradnju. Naši seniori zaista nas mnogo podržavaju i mi smo im na tome zahvalni. Da, preostaje mi da te upitam, dakle, sve
sve što je potrebno jeste da se javimo na nekom od sastanaka i tako se uključimo u rad. Pa ja mogu i ostaviti vama ovaj naš e-mail gdje mi imamo i Facebook stranicu Rotary Acta Stara Pazova, tako da tu smo već i šerovali neke postove šta smo radili, gdje smo bili. Nije to mnogo, ali može da se vidi, prilično smo aktivno krenuli, tako da možda i na Facebooku nije loše da nam se kogod je zainteresovan da pomogne ili da se priključi, tamo može se informiše, mi smo aktivni, svi učestvujemo, tako će dobiti pravovremene informacije. Da, ovo je sad pravi trenutak, evo upravo ko sad gleda, mlad je čovjek, želi da i pokaže svoju humanost. Da se javi na Facebook i dalje ćete ga preusmeriti. Mi ćemo dalje pratiti sve ono što vi radite. Sigurni smo da ćete možda biti uspešniji nego ovi iskusniji stariji rotarijanci. Mi vam želimo puno sreće u tome i tu smo da vas podržimo bar s ove medijske strane koliko možemo. Hvala na podršci, nadam se da ću se družiti ovako uspešnim akcijama i dalje. Hvala. Poštovani gledalci i slušalci, bilo bi to sve u okviru ovog izdanja emisije Strogo lokalno. Mi se vidimo i narednog četvrtka u 20 časova. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice promovuju... 30. septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.